This is Mixlot Production. Policija i mafija, ekstazi kompanija, Escobar kartel i dozje manijak. A po kraju neka četa interventna i nikad ne zna šta te čeka pa se zenta. Šarmando i Nenadić znaju tamnu stranu, a tu je i Marić da skloni svaku barabu. Ajmo da vidimo šta radi Lukenzi, red za komande nikad nije bio anti. Svakog dana ubistva, Meksikanci srednji prst u novinama, ubije mafija što je Balkan News. RM, MM, tek PM1, glasa 13 MS, 13 GSV, metla, oni dolaze s mančetama, idu vam za petama, traže po gradu da razgovaraju sa metama. Redar da molim da sklonite u stranu, oni nisu pri sebi, pucaju na svaku barabu. Ekstazi mafija, restauracija, akcija, nađi ga, po gradu gazi ga, ali brzo beži, ide interventna, viće na vestima da velika je šteta. Ekstazi mafija, restauracija, akcija, nađi ga, po gradu gazi ga, ali brzo beži, ide interventna, viće na vestima da velika je šteta. 2,5 godine penjemo se na tron, gradimo ime da se zna ko je ko. Ekstazi, konzervacija, prava satisfakcija, da odemo odavde možda kreće racija. Akcija, iz džepa viri mi novčanica, čekaj da dođe dosta vidiš da li je manijak. Izradi ga, vadi pištolj, ide gang bang, on je u fazonu, više je crnački slang. Bengele, bengele, možda vam idu čeng.